ljubav prema rukometu. Najveći krivac za to bi bio moj otac Ljubiša, koji je me upoznao sa svakim sportom koji sam trenirala, od tenisa, košarke, futbala, što god sam htjela. I normalno da Nina zavolila rukomet, tu gledajući utakmice, gledajući treninge, gledajući turnire, i uključila se. I ona je bila veoma dobar igrač, Bogu hvala, meni je bilo drago. On je imao svoj rukometni klub u Sidneju, Beli Orlovi, i on je također bio i trener. Sad sam ja tu bila kao mala na svakom treningu i na svakoj utakmici, i onda sam u jednom trenutku mi je palo na pamet zašto svi oni mogu da treniraju, tata, samo ne mogu ja. I onda je on počeo da se smeje i rekao, ko je rekao da ne možeš ti, naravno da možeš, ajde uskoči odmah sada. Taman kada je osvojila publiku ulogom Rose u filmu Montevideo Bog te video, nestala je sa medijske scene i otišla u daleku Australiju kada smo snimili intervju, čiji ste deo upravo videli. Priču je upotpunio njen otac Ljubiša, koji nam je objasnio da u porodici važi pravilo da treba živeti tamo gde vam je bolje. Posle nekoliko godina Jevtići su odlučili da Sidnej zamene Beogradom. Sa Srbijom na vezi, Danina Jevtić. Dobrodošli. Porodica Jevtić početkom 90-ih napušta ratom zahvaćeno Sarajevo i odlazi u Moskvu. Tada petogodišnja Danina seća se snega, oštre zime i prvog razreda. Čim sam krenula u školu, to ja mislim da je bilo za par meseci, je već bilo, mislim, ono, dovoljno da naučim i da znam da komuniciram i da učim. Tako da sam bez problema završila prvi razred osnovne. Znala sam i tačno govorila ruski jednako kao i srpski. Sa 7 godina sam došla u Australiju i tu sam, čini mi se, posle 7 dana od kad smo stigli, krenula u školu također. I sećam se, baš ima zanimljiva priča, kaže mi otac, gledaš me, držim ga za ruku i gledaš me i pitaš me, pa kako ću, tata, ja ne znam engleski, kako da krenem u školu. I on kaže, pa sine, ja mislim da nećeš nikakvi problema imati, pošto ti već govoriš i srpski i ruski, tako da za tebe se ne brinem, ti samo kreni. Čim kreneš, i tako je i bilo, čim kreneš, odmah ćeš se naučiti nekako u školi, u školi je to najlekše. I isto posle par meseci sam u stvari dobila nagradu za najbolje čitanje na glas. I niko nije mogao da veruje, tako da možda ima i toga što mi jezici nekako idu. Ili je možda samo što sam bila mala, pa kad te ubace u školu moraš nekako da se snađeš, moraš da naučiš. Pa tada se ja sećam sada škole, sećam se druženja, sećam se naših ljudi, prijatelja i tako to. Nekako sam se osjećala, pošto sam odrastala tu, kao da, mislim, je to moj dom, tu odrastaš, tu ti je škola, tu ti je kuća, tu su ti prijatelji, i nekako mi je sve to normalno i prirodno išlo. Nisam osjećala nešto sad nostalgiju, niti me nešto vuklo, ili da se ne osjećam kao da tu pripadam. Kad si mali, ti pripadaš tamo gde su ti drugari, gde ti je škola, i onda to mi je jako lep period. Mislim, sećam se da mi je uvek bilo lepo i da nisam imala nikakvih problema. U Australiji je pohađala grčki privatni koleđ u kom su se srpska i grčka deca toliko družila i zbližila da su se međusobno zvali braćom i sestrama. Imali smo priliku u toj grčkoj pravoslavnoj školi da učimo i srpski jezik. Imali smo kao predmet zbog nas, pošto nas je u tolikom broju bilo u toj školi, da su nam i to obezbedili. Druženja su se onda naravno povezivala i kad idu deca, kad idemo mi Srbi i Grci, onda se povezujemo i prijateljstva, i to se širi, i onda imamo naravno i zajedničke druženja povodom nekih sportskih aktivnosti ili šta god da se dešava u školi, tako da jako smo povezani tamo u Australiji, i to mi je jako prijelo nekako. U Australiji si, ali osjećaš svoj narod, svoju veru, i to ti je jako blizu, možeš stvarno da osjetiš razliku. Da sam, na primjer, išla u neku državnu školu kao u Australiji, ne bi možda imala taj osjećaj koji imam sada, da sam stvarno nekako bila u Australiji, ali među svojima. A srpskih škola, da li ima tamo? Nažalost, još ne. Znam da se već neko vreme radi na tome da se otvori srpska škola prva, privatni kao srpski koleđ. Skupljaju se pare i mnogi ljudi, crkva i društvo i svi u zajednici se trude da se to što pre otvori i napravi, ali malo teže ide, nije baš to jednostavno da se uradi. Treba da se, naravno, i prikupe i pare i da se nađe i to mesto i da će da bude, već su našli mesto. I sad je, ja mislim, to negde, od kad sam bila sad prošli put, u završnoj fazi. Trebalo bi, nadam se, i uskoro i treba da se otvori naša škola. Daninin otac, Ljubiša Jevtić, nekadašnji rukometaš Sarajevskog željezničara, podigao je ovaj sport u Australiji na nacionalni nivo.
Njegov biznis plan usvojen je na petom kontinentu uoči olimpijade 2000. Ljubišin nadimak, čovjek dinamit, slikovito opisuje njegov karakter, a borbenost i talenat za sport nasledila je i kćerka Danina, koju su rukometašice prozvale Munja. 13-14 godina sam počela i sa 16 ili mislim 17 sam ušla u australijsku reprezentaciju. Tako da to meni se sad čini kao da je davno bilo, ali jako mi je prijalo u tom periodu odrastanja. Mislim da je jako bitno da se deca bave sportom i da imaju neku aktivnost posle škole, što zbog druženja, što zbog razvoja, što zbog zdravlja. Jako sam volela da treniram i jako sam bila sigurna da ću se baviti rukometom ili sportom profesionalno do kraja života, ali nije se tako završilo, malo me odveo životni put na drugu stranu, ali ne mogu da kažem da nisam zadovoljna i sada. Nekoliko puta u životu ste se vraćali u Srbiju, odlazili u Australiju, opet se vraćali u Srbiju, koliko je to puta bilo? Od kako smo se preselili u Beograd, ja mislim da smo se vratili, da sam se ja lično vratila dva puta. Bila sam jednom nešto posle godinu dana od kad smo se preselili, smo se vratili tamo i sad pre godinu dana sam isto provela godinu i po Australiji sa sinom. Zašto ste se vraćali? Šta su bili razlozi? Pa ja mogu da kažem da sam srećna u smislu što imam dvojno državljanstvo i australijsko i naše i koliko god volim Srbiju i uživam u svom narodu, imam potrebu da kažem da se ovdje osjećam kao da mi je ovdje dom. Prije mi odlazak u Australiju, volim, sećam se, nešto me vuče uvek da odem, imam dosta i prijatelja tamo i porodice i stvarno Australija kao zemlja je prelepa i znam mnoge ljude koji me pitaju zašto ti češće ne ideš kad već možeš. Pa sad gledam ono, uvek u životu se izbalansiram kada imam slobodno vreme od snimanja ili posla, uvek razmišljam o tome ja da li bi mogla sada da odem na dva meseca. Imam sreću što uvek mogu da odem i što mogu da uživam u toj zemlji i što rado se vraćam, tako da čim imaš tu mogućnost i slobodu da možeš, treba iskoristiti, zar ne? Fascinantna i prelepa lepota Australije, prirode, te plaže i parkovi i zelenilo nekako, najviše plaže, nešto je to stvarno posebno i što bi volela da znam da opišem, ali nekako to dok ne vidiš ne možeš da opišeš, vidiš ti na slikama, ali to je potpuno drugačiji osjećaj. Tamo su ljudi dosta opušteniji, dosta su usmereni ka nekako usporenom, opuštenom uživanju u životu. Tamo, na primjer, možeš da sediš pored čoveka koji je milionera, da ti nemaš pojma da je on milioner. On je u nekim japankicama, šorci, majica na bretele i ti ne znaš. Nekako ljudi nemaju potrebu da ističu koliko imaju i šta imaju. Nekako su svi jednaki u tom druženju i uživanju i gde god da se nađeš u gradu, ti nemaš osjećaj sad taj neki stalež i koliko ima ili nema. Nekako su to izbrisali, da je to neprimetno. I jako je lepa i sređena zemlja i čista, što je fascinantno, jer je velika, ima veliki broj ljudi koji žive tu, ali organizovani su u svakom smislu i nekako sve funkcioniše i na sve su mislili i sve je isplanirano i za sve uvek možeš, imaju jako zanimljive priče, kao za sve uvek možeš da nađeš rešenje u roku od par minuta, kao treba ti nešto za ovo, za par minuta postoji i servis ceo za to nešto što, na primjer, nemamo mi ovdje u Srbiji, ali su jako opušten narod. I sad iz ovoga proizilazi moje pitanje, a što ste se vratili? Tako me svi uvek pitaju, a zašto pomogu ste se vratili? Pa rekla sam i ranije, ja nekako osjećam da je Srbija i Beograd, da je to moj dom, ovdje se osjećam najlepše, ovdje se osjećam kao da sam kod kuće, ovdje su mi i porodica i prijatelji i posao i kolege i nekako mislim da nikada ne bi mogla da se ne vratim, da ne živim ovdje.
osjećala sam potrebu u Australiji kad sam bila da znam da vratit ću se ja. Nikada nisam otišla da otpišem kao sad ću da živim samo u Australiji. Vuče me nešto, da li to posao, prijatelje, porodica, nisam sigurna, verovatno taj osjećaj da je ovde i da je ovo moj dom. U školi sam imala predmet gluma i tu smo, mislim, nismo mi sad učili nešto da glumimo, nego smo dobijemo neki tekst i onda sad mi kao kroz improvizaciju na tom času se igramo i malo nešto kao glumatamo. I sećam se da sam se tada osjećala baš onako opušteno i srećno i to mi se jako dopalo. I kad sam čula te neke prve pozitivne kritike ili komentare posle toga, to mi uvek ostalo. Vidiš, to meni baš ide nekako prirodno. Prirodno mi se svidelo i još pošto sam dobila te pozitivne komentare na tu moju improvizaciju, to me nekako kasnije kada sam odlučila da prestanem da se bavim rukometom, nekako me podsjetilo na to da je to možda nešto što bih ja mogla da radim i da je to možda nešto čime ja treba da se bavim. Znaš, šta ti je, bre, iskuliraj. Nisu tvoji jedini koji su se razveli. Ja iz naše ekipe ne znam nikoga da su mu Ćale i Keva u jednoj celini. Ma baš me briga za ekipu. Šta sam sad? Čija sam? Svoja. Znaš ti koliko to ima prednosti? Možeš da se grebeš na obe strane. Oni su se do skoro držali za mali prst dok šetaju. Ko klinci. Dobro, to je bilo tada. Tijena, u zadnje vreme, kad god sam bila kod tebe, netrpeljivost je mogla nožem da se seče. I odlučila sam da pokušam da upišem Fakultet dramskih umetnosti. Znam da je veliki broj, mislim, ono, mladih koji žele da upišu taj fakultet, koji nisu nikad nisi siguran, mislim, na klasu se prima otprilike 10. Pokušala sam, dala sam sve od sebe i na moju sreću profesorka Biljana Mašić me je primila u klasu i tako je sve i počelo. E, ako počnu da nam nameću kućni red, bit će ovo smor, a ne odmor. Ma bar je za džabak. Da, samo da nam ne presedne. Još ti je Ćale na glavi. Biću ja njemu na glavi. E, šta hoćeš ti, bre? Čovjek samo dokazuje da nije umro. Posljednji dinosaurus koji se trudi da popase još malo zelenila. Da vidiš mog Ćaleta, možda i mlađi od tvojeg. Pivčuga TV, pivčuga politika. A Keva tajno tuče vinjak. Jedino što im je zajednička tema kad dođu gosti je naša Hana studira produkciju. To su vam oni glavni, znate. Bez njih nema snimanja. A ti nemaš škole? Šta ćem? Znam fudbal. Samo fudbal. Znam i ženu. Vidiš da jesi mangup kad znaš sve i o ženama. Ne, ja znam sve. Nisam se nikad ljubio. Ti? Šta? Jesi ljubila kad? Zato sam mislio da idemo u bioskop. Da se ljubimo? Ne, da vidiš. To ima u filmovima, znaš. Pored nekoliko angažmana u beogradskim pozorištima i televizijskim serijama, Daninin život svakako je obeležila uloga Tirketove devojke Rose u filmu Monte Video, Bog te video. Pozvana sam na casting koji je trajao, koliko se ja sećam, jedno 12 sati, ceo dan. I smenjivale smo se, Valerija i Rose, bio taj neki tekst, scena baš njihova zajednička i Valerija jedna uđe pa uđe druga Rose i tako dalje. I ja sam nešto bila zbunjena jer sam ostala na samom kraju kao posljednja, ja da uđem. I već sam pomislila, pa dobro, ako me već ostavio za kraj, možda je već to sad ono kao samo da odredim, ali u stvari je postavilo se da je to zato što ću najverovatnije i da dobijem tu ulogu i da vidimo sad tu finalnu sa koleginicom Ninom Janković. Ona igra Valeriju, ja Rosu, kako je posle i bila. I bilo je jako lepo iskustvo, jako sam se lepo osjećala i nekako smo ja i Nina imale
I privatno smo se družili pre toga i mi smo imali neki osjećaj kao pa ovo nam baš leži ovako, nam baš odgovara podela. I tek mi je javljeno, ja mislim jedno 3 meseca posle castinga. Tako nešto, baš je dugo vremena prošlo da sam ja već pisala u neku ruku. Mislila sam možda i nisam dobila ulogu i kada mi je Bijela javio da sam dobila ulogu, znam da je to posle bilo jedno 10 minuta vrištanja. Samo, ne mogu da verujem, bila sam baš baš presrećna. Ja i dan danas osjećam ponos što sam bila deo te ekipe i što sam učestvovala u stvaranju tog filma koji stvarno mogu da kažem, za koji sam čula samo pozitivne kritike. Nikada ništa negativno, niti loš komentar, niti kritiku nisam čula za taj film. Mislim da smo uspeli da napravimo jedan film koji može da se gleda u krugu porodice. Mogu i stariji, i mlađi, i mame, i tate, i nekako film koji ima kao glavne teme, umjesto onoga što smo navikli, malo preterano i rat i te nekih teških tema i scena. Za glavne teme ima priču o sportskom duhu, o prijateljstvu, ljubav, iskrena ljubav, kako se ljudi nekako podržavaju u nekim bitnim životnim trenucima. Ja mislim da smo se mi kao publika uželeli takvog filma, pogotovo na našim prostorima i zato je toliko, ja mislim, i doživjelo uspeh i naravno pored sjajnih kolega i Dragan Bjelogarlić koji je to sve režirao, mislim da je napravio jedan odličan film, da mi je i dan danas baš drago i što osjećam se kao da sam jako ponosna što sam bila deo toga. Film je oduševio publiku u zemlji i regionu, a bio je i srpski kandidat za Oscara 2012. Mislim da je svaka glumica u jednom trenutku pomislila i zamišljala sebe u Hollywoodu kako bi to bilo, ili čak one scene koje znamo svi kao za Oscar, primaš Oscar pa taj govori, tako to. Mislim, mi čisto kroz zezanje. Razmišljala sam o tome i ako mi se nekada javi neka prilika, naravno da bih bila presrećna. Sve mi se do sada nekako dešavalo spontano i prirodno u životu i ako bude tako dalje se nastavilo, možda se nastavi oko Boga i do Hollywooda. Je li tačno ono što sam pročitala da je Penelope Cruz glumica koju volite da gledate? Jeste. Jako mi se dopada njena energija, njen način kako čini mi se u svakom kadru se ona nalazi, nekako ima nešto kao magnetski što te privlači da gledaš samo nju. I u nekoliko njenih filmova se sećam da ja uopšte ne znam ko je još bio u toj sceni, u čemu se radi, nego samo sam nekako gledala nju i gledala kako nekako sa lakoćom to igra. I tako i ona je ostala jedna od tih kao mlađih omiljenih, a Meryl Streep je naravno kraljica glume što se mene tiče, tako da o njoj ne treba sada ni nešto mnogo da govorim, ali eto, ona je isto jedna od omiljenih. I baš u vreme velike popularnosti Montevidea i mladih glumaca koje je film iznedrio, Danina odlučuje da se povuče sa scene, jer se u to vreme desilo nešto što je za većinu žena možda najvažnije. Svesno sam napravila pauzu, želela sam da se posvetim majčinstvu svom detetu, da sam bila i tekako svesna kako se snima i kako se radi, koliko vremena ti treba da budeš na snimanju i na setu i koliko ja privatno volim da sam uključena u ono što radim 100%. Nisam mogla u svojoj glavi da izbalansiram da imam malu bebu, a da sam na setu i da snimam po 13-14 sati. Nekako sam znala da moram da se posvetim njemu i da je to ono što želim i da mi je priroda došao taj trenutak u životu, da sam poželjela da budem samo majka. Sada već je on odrastao, ima 3 godine. Sad osjećam potrebu da se ponovo vratim svom poslu i da se bavim svojim poslom i on ima neki svoj svet, ide u vrtić i nekako u životu mi sve to prirodno dolazilo i sve odluke koje sam pravila u životu su do sada bile, ispostavilo se dobre ako sam slušala neku tu svoju intuiciju i ako po prirodi nekako prihvataš onako kako te život vodi. Ali tu ima još jedan bitan moment i neobičan, ali uobičajen za vaš život, a to je da se vi opet vraćate u Australiju. Da. Da, to se javilo. Maksim je imao nešto oko 8-9 meseci i onda smo razmišljali o tome dugo i razmatrali da li treba ili ne i onda sam pomislila
ako već neću raditi, ako već treba da uživam samo sa njim, zašto ne bih otišla u Australiju, zašto ne bih na tim lepim plažama uživala sa svojom bebom i nekako da i on doživi sve to i da on ode tamo prvi put i da vidi da nekako njemu približim i Australiju i engleski jezik i da on od samog ranog života počne isto da uči i da putuje i to ja mislim samo može da mu služi kao dobro u životu. Sin Maksim, kao i mama, dobro se služi i srpskim i engleskim jezikom, jer se u porodici Jeftić uvek podrazumevalo da se u kući govori isključivo srpski. Kako je Danina imala to iskustvo, znala je kako da postupa sa sinom. Postoje deca koja iz svoje kuće odu u zgradu preko puta i ne mogu da se uklope u vrtić, a vaše dete je s jedne strane planete došlo na drugu stranu planete, otišlo u vrtić i lepo se uklopilo. Jeste. To je, mislim... Više mogu da pohvalim njegovu prirodu, on je po prirodi takav, ali sigurno mu je služilo i to što je upoznao i Australiju i drugi jezik i mentalitet i nekako je naučio sada kao što sam ja u životu da se snalazi. I prilagođava. Tako je, da se prilagodi, da se adaptira i da brzo učiš i da brzo upijaš i da se trudiš da tu gde jesi iskoristiš svoj život, mislim, maksimalno da ti bude lepo i da što više naučiš i doživiš. Šuškelova parekinta, šuškelova parekinta, šuškelova parekinta. Ako želiš lake parne pred kamere stani i budi tebe lovat na slavu i novac. Svi jednom cilju jezde da postanu zvezde, nije važan stil, Cintilin, već dil. Šta će ti život ako poznate ćeš biti, zato brže bolje uđi u neki reality. Sušto više pljuj po svakom, nemoj da te bude blam, budi najgori šljam. Reality nas pokreće, vas pokreće. Trenutno smo u toku, eto sad završili smo sa probama, premijera je, će biti nove predstave Reality obračun 29. U Akademiji 28. Tu igramo kolega Ivan Bekjarev, Igor Damjanović i ja. Predstava se zove Reality obračun. Malo pričamo o tim temama, bivši reality učesnici, kako oni funkcionišu posle reality programa, kakvi su zapravo oni i ulazimo im nekako dublje u njihovu priču i u njihove ličnosti da vidimo šta oni razmišljaju, o čemu razmišljaju, šta rade dok su u reality, a kakvi su u suštini kao i, mislim, van reality-a. Tako da, zanimljiva tema isto. Ivan Bekjarev igra mog dečka. Da, tako da je to isto simpatična neka priča, dosta ima komičnih trenutaka, ali ima pomalo i nekih ozbiljnijih dramskih. Danina Jeftić je dobar primjer naših ljudi koji su odrasli daleko od otadžbine, a kod kojih postoji jasno definisan identitet ma gde živeli. Kod nje je uočljiva ravnoteža između zemlje porekla i države u kojoj se dobro integrisala. Verovatno da ovaj balans, kao i većina stvari u životu, potiče iz porodice. Zato je važno voleti porodicu, domovinu, ali i zemlju u kojoj vas dočekaju dobronamerno. Gledali ste emisiju Srbija na vezi. Doviđenja.